Vjerojatno neki drugi kut, možda ovako bi trijal, znaš. Ja ću vol. Ti. Aj. Da ga držiš. Držim. A? E, dobro, stani. Sve mu vidim sada, sve mu znam. Znači, evo, pilon i ona opriču i gotovi. Evo. Da se bilo šta sve ti obisliš. Znaš šta, ovdje zapinje, ovdje ti ja još tu uči. Sada ga izvlači, klimaj. Ne možem. Stane čas, evo, evo malo skidam na ušicama. Ali možda? Ona ga drži, dole, do, niže u vate, evo ovdje. Ta, Marija, ajde uzmi naranča sa šan. Ajde, polako, ne vidim. Polako vade, ajde. Prava sebe. Okay. Spušči. Yeah.